U cilju zaštite najmlađih učesnika u saobraćaju, Agencija za bezbednost saobraćaja organizuje kampanje tokom čitave godine. Od ponedeljka đaci se vraćaju u školske klupe. Šta to znači? Šta će sve biti organizovano? Reći će nam Milan. Milane, izvoli. Sara, pa tradicionalno na početku svake školske godine Agencija za bezbednost saobraćaja organizuje pažljivka. Tako će biti i naredne sedmice, dakle kada se školarci vrate u svoje klupe. Sa mnom je VD direktor Agencije za bezbednost saobraćaja, gospodin Branko Stamatović. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Kako će ove godine izgledati pažljivku? Pa na prvom mestu da čestitam svim školarcima početak školske godine. Agencija za bezbednost saobraćaja jeste pripremila kampanju Pažljivko. Pažljivko jeste dečak koji uči najmlađe kako da budu bezbedni u saobraćaju. Namenjen je deci od prvog do četvrtog razreda i svaki đak prvak u Republici Srbiji će do početka oktobra meseca dobiti po besplatan primerak knjige Pažljivkova pravila u saobraćaju i upravo ta knjiga Pažljivkova pravila u saobraćaju služe kako deci da nauče da izbegnu rizične situacije, da nauče kako da budu bezbedni u saobraćaju i određenim situacijama, tako i njihovim roditeljima koje pozivamo ovog puta da se uključe, da zajedno sa decom prođu kroz lekcije u Pažljivkovoj knjizi i da ih podsete kako da budu bezbedni u saobraćaju. Naravno, knjiga služi i nastavnicima i učiteljima da i oni mogu u okviru svojih redovnih aktivnosti da prolaze kroz te lekcije. Takođe, očekuje nas i takmičenje Pažljivkova smotra. Ove godine očekujemo preko 100.000 dece da učestvuje u tom takmičenju. Na YouTube kanalu postoje edukativni crtani filmovi, kao i sajt Pažljivko.rs na kome se mogu naći svi edukativni materijali neophodni za pripremu dece za bezbedno učestvovanje u saobraćaju. Ono što nam je veoma važno jeste da podsjetimo sve roditelje da razgovaraju sa svojom decom pre samog početka u školu, da prođu sa njima te lekcije koje život znače, da prođu put od kuće do škole, da im ukažu na neke rizične situacije u kojima se mogu naći, da prođu kroz zajedno na neke raskrsnice, na pešačkom prelazu, na semaforizovanoj raskrsnici, da vide te situacije, zajedno prođu i da ih pripreme kako bi od ponedeljka deca bila bezbedna na putu od kuće do škole, ali i u povratku od škole do kuće. Šta svi učesnici u saobraćaju treba da naročito od ponedeljka ili ispoštuju u zoni škole? Naravno, vozači, poseban apel ka vozačima. Zona škole jeste posebno mesto, posebno i obeleženo. Kada se nađete ispred znaka zona škole, ona automatski znači da je brzina kretanja ograničena na 30 km na sat. Za to postoji itekako razloga. Deca su najranjiviji učesnici u saobraćaju, oni su i rastom niži i teže se uočavaju i zbog toga je neophodno da se pridržavamo u zoni škole ograničenja brzine od 30 km na čas ukoliko dođe do rizične situacije da bismo mogli da izbegnemo. Apelujemo na sve vozače od ponedeljka, posebna pažnja i tokom cele godine, ali posebno u zoni škole kada počne školska godina. Ali pre toga, poslednji vikend je pred nama, verujem da će biti mnogo gužvi na putevima, svi se vraćaju kućama sa odmora pred početak škole. Apel? Apel za sve jeste na prvo mesto naoružajte se strpljenjem, predvidite na koji način i gde ćete da putujete, predvidite gde ćete da pravite pauze. Ukoliko postoje neka zadržavanja, da li na graničnom prelazu, da li na naplatnim stanicama, da li su opterećeni neke deonice puta, vikend je turistički centri u Republici Srbiji, jesu puni, naoružajte se strpljenjem i nemojte da nadoknađujete vreme izgubljeno u nekom redu ili čekanju nakon toga. Nakon čekanja, preporuka naša jeste odmorite najmanje 15 minuta i bezbedno nastavite putovanje. Vozi odmoran jeste naša kampanja i zajedno apelujemo na sve da na put krenu odmorni, naspavani i zdravi. To jeste preduslov za bezbednu vožnju. Hvala mnogo na ovom razgovoru, gospodine Stamatoviću, i toliko za ovo javljanje. Hvala Milane, 10 sekundi.